Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešiti ovaj limes na dva načina. Prvo ćemo rešavati računski, a kasnije ću vam pokazati kako možete ovaj limes da rešite numerički. U nekim ispitima će vam trebati da znate to da rešavate numerički, a nekad kada ne radite ovaj zadatak numerički, ta numerička metoda može da vam pomogne da nađete ovaj limes kada ne znate kako da ga rešite. Ajmo da uradimo ovaj zadatak na prvi način. Znači, ovo će dalje biti jednako limesu kada x teži jedinici. Ovo dole x minus 1 možemo malo bolje da prekomponujemo, malo bolje da predstavimo. X mogu da predstavim kao koren iz x pa na kvadrat i jedinicu mogu da predstavim kao 1 na kvadrat. I onda smo praktično dole dobili razliku kvadrata, jer kad imamo a na kvadrat minus b na kvadrat, mi to možemo po formuli napišemo da je jednako a minus b što množi a plus b. Dakle, u ovom našem slučaju će nam a biti koren iz x, a b će biti 1. Dakle, to možemo napišemo kao koren iz x minus 1 što množi koren iz x plus 1, a gore prepišemo ovo koren iz x minus 1. I onda ovo koren iz x minus 1 i ovo donje koren iz x minus 1 možemo da skratimo, dole će ostati jedinica i gore jedinica i dobijemo da je to dalje jednako limesu kada x teži jedinici od 1 kroz koren iz x plus 1. I sad ovde jedinicu možemo direktno da zamenimo, tu jedinicu nismo mogli direktno da zamenimo ovde na početku zadatka, jer ako bismo umjesto ovog x stavljali ovako jedinicu, dobili bismo dole 1 minus 1, odnosno nulu, dakle dobili bismo nešto što je neodređeno. Ovde posle tog skraćivanja pak imamo mogućnost da možemo da direktno ubacimo jedinicu, dakle to će dalje biti jednako 1 kroz koren iz 1 plus 1, odnosno to će biti jednako 1 kroz koren iz 1 je 1 i plus 1, znači to će biti jednako 1 polovini. Dakle, dobili smo da je vrednost ovog limesa kada x teži 1 jednaka 1 polovini. E sad, drugi način kako možemo da rešimo ovaj limes je numeričkom metodom. Dakle, uzet ćemo ovako neku tablicu, ovde ćemo staviti x, ovde ćemo staviti f od x. F od x će biti ova naša funkcija unutar limesa. I uzimat ćemo vrednosti koje su jako blizu jedinice, pošto ovde x teži jedinici, ali u jedinici nije definisana ova naša funkcija, zato što dole bi se javilo da je definisano u jedinici, dole bismo imali razlomak kada umjesto x stavimo 1, imali bismo 1 minus 1, odnosno dole ispod razlomka bismo imali 0, a to je nemoguće. Nego ćemo se truditi da vidimo koliki je ovaj limes, odnosno koja je njegova vrednost u tačkama koje su jako blizu jedinici sa leve i sa desne strane. Recimo, uzmemo 0,999 i uzmemo recimo 1,001. Što uzmete više decimala, to će rezultat ovog izračunavanja biti precizniji. Ajmo sada da izračunamo šta se dobija kad umjesto x stavimo da je 0,999, dakle ovde unutar naše funkcije ćemo umjesto x zapisati 0,999. Ajmo prvo da nađemo ovaj koren iz x, znači nađemo njegov koren, onda oduzmemo od jedinice i sad dobijemo ovu vrednost koju ćemo da podelimo sa, x nam je sad 0,999 pa minus 1, kad ovo oduzmemo dobit će se da je to podeljeno sa minus 0,01, znači 0,001, minus sam zaboravio da dodam, ovde ću ga dodam, u stvari samo ćemo da izbacimo ovaj minus. Dakle, dobijemo da je rezultat 0,500, zaokruživao sam ovako na 3 decimale. A šta bi se desilo da imamo ovo 1,001, pa opet imamo 1,001, izvadimo koren iz toga, oduzmemo jedinicu i dobijemo ovaj gornji deo. I sad sve to podelimo sa razlikom 1,001 minus 1, to će biti 0,001
i kada to podelimo dobije se 0,49987, ali to opet kad se zaokruži na 3 decimale dobit će se 0,500. Znači imat ćemo da je to 0,500 zaokruženo na 3 decimale i zapravo vidimo da je vrednost limes, odnosno granične vrednosti ove funkcije jednako jednoj polovini. Dakle, ovaj limes ovde će biti jednak jednoj polovini, pošto ovo 0,500 je u obliku razlomka jedna polovina i ovo ovde je jednako jednoj polovini. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.